Goca ima tatovažu na vratu. Da li je to sve urađeno zbog jednog mima? O čemu pričam? Otišli smo jutro da kupimo ove flomastere. Malo smo poranili pre otvaranja prodavnice i klasika, gledali smo mimove. Malo čisto nam prođe vrijeme. Postoji velika verovatnoća da ste već vidjeli ovaj mim. To su takozvane nametljive misli. Ili na engleskom intrusive thoughts. Dakle, je počela priča između Goce i mene, koliko često mi zaustavljamo te misli. Počelo je s time da javno želim da ispravim neki luster što se vrti tamo u shopping centru. Došlo je na kraju do toga da ja želim da popravim stolicu koja se klimala isto u tom shopping centru. Znao sam. A jest? Ja sam super heroj koji Beograd zaslužuje. Ja? Kada bi pratio svoje nametljive misli ili intrusive thoughts, ja ništa ne mogu da uradim u životu, jer ja toliko imam tih misli i kada bih sve ispunjavao, ko zna kako bi izgledao moj život. Vidite gde idem s ovim? Kako bi izgledao gocenje moj život kada bih stalno pustili da te misli pobede. Možda i ja danas se tetoviram nešto na vrat. Ovo je ultimativni primjer intrusive thoughts. Bukvalo. Treba da smo ostati kamerom. Imaš intrusiv toc i što je... Vidi ga, gdje bežiš? Mrak je najveći krivac, zašto on se najviše krije? Mrak, šta si radio? Znači, ne vidi se zida, istijeko zida. Utopio. Sramota, takav veliki ker. Ne plaćiš kiriju. Sad ćeš da naučiš svoju lekciju. Aj, sada. Nosi. Ajde, ulice nosiš. Ajde. Moji. Bravo. Znači... Gurni sad sve unutra kad si izvadio, sad ga vradi na... Tako, bravo. Bravo. Ajde. Week 30. Sam učio lekciju sada. Da ćeš ti da to staviš sve u sušilicu, da osušiš i da ispeglaš i da složiš u ormar. Pa da vidim kako ćeš onda da vadiš stvari iz ormara. Daj mu džoger riba, daj. Jel misliš da je tvoja tetovaža bila intrusiv tot? Ona na vratu? Ona je kao malo više, kako se kaže, spontana. Ali to nije loša stvar. Intrusiv tot su loša stvar. Sad ću da imamo danas, snimamo taj eksperiment. Sad smišljaju intrusive shopping. Kad god uđem, vidim ovaj sandvič. I svaki put znam da je očajan, ali zašto je trougao? Znam zašto je trougao, želim da ga kupim. Znam da je loš sandvič i nisam ni gladan. Goca je pravila brutalan paprikaš koji smijali. Kako to nije sramota, žena ti pravi ručak, ti ideš kupiš sandvič. Oj, joj, brat, izašlo sunce od jednom, brat. Šta si uzela, Kinder jaje slada? Jo. Trenutak istine, da li je dobar sandvič ili ne? Dobar je. Aj, joj. Dobar je. Ovo je najobičniji sandvič ikada. Ne, isprljala sam se. Gde? Tu. Dario. To mi je prvo palo na pamet. Meni je ovo prvo palo na pamet, a ovo je loše, ali ću sve jedno to da uradim. Šta? Ne! Ma šta će pa je moj intrusiv tolaz da kupim smeće? Dobila sam flaminga. Ne znam kako ga sastavim. Nemoj ti. Ne! Ostavi! Napisao sam nešto na put. Napisao sam? Vi ste Srbi ili niste? What? Bro, what are you talking about, man? Kad smo intrusivni, izgledamo kao da smo iz Srbije, a? Pa mogu, ali ljudi misle su stranci. A šta si napisao? Napisao sam sarma na put, ne znam zašto. Nemoj ti intrusiv toc da baciš i to mojim. Neću baciti, ali neću ni sastaviti. To je moj intrusiv toc. Kad ne mogu nešto, kad niste uspešni u nečemu, nemojte ne raditi. Neću raditi, neću ti sastaviti. Mojim te, ja volim da sastavljam, please. Zašto ti uvek meni si govorio, o, ti moraš da gledaš u pustu, ja nikad ne gledam u pustu, uvek sastavim je, pa neću sad sastaviti, ja ti ne dam. Dobro, ajde. To je moj intrusiv toc, pusto. Osim se kod imamo 5 godina, bro. Intrusiv da bacam smeće, ne? Lošar mi je. Pošto dođeš do kontinjera, ćeš vajit smeće napolje. Skontao sam da dosta naših
klipova sa ono intrusiv toc. Sećaš se serijala Kopamo po smeću? Da. Meni to nedostaje. Nemoj sa kopati po smeću, molim, nemoj. Znaš kako ću kopam Dario, po smeću? Dario, ja idem. Meni to nije intrusiv toc, ja idem. Ne, možda ne, podržiš. Ne, ima neki kofer, beži. Možda da podržiš svog muža. Neću te podržavati, ja idem. Ejš, ovo je neko već imao intrusiv toc. Da vidiš šta je u koferu. Ja da se oceli, pa baci u koferu. Dario. Samo malo da vidim. Ja idem. Nemoj ići, goc. Ovo je video o tetovažama, nije o ovome. Ovo je video o intrusiv toc. To je tetovaža intrusiv toc. Ovo cveće je ljubičasto, a neko je belo. Ja volao da se sva ljubičasta. Oh my god. Ovo je već opalo, da znate, nije ništa vam cveće. To su glavno moje intrusiv toc. Može moj intrusiv toc. Nisi složila? Ne mogu. Ne. Dario, moj intrusiv toc je da nikad ne složim. Ne, baci ga. Čekaj, daj, ja ću složit pa ću baciti. Bio je u kontejneru. Moram da složim. Koliko može biti teško da se složim? Aj, složim. U čoveč, šta je ovo? Ovo te ovo nije isprednje. Aha, ne mora biti spojeno, ja sam glup. Spojeno je. nice, daj da vidim. Viš ono sad kao možda pije vode ili nešto. O, baš je lijepo. Stvarno sam bacili igračku. Mogli smo nekom da usrećimo danom, damo igračku. A baš neko želite igračku? Aj, pitam nekoga. Nićemo. Dario, to ne radi. Iš, zašto ovo sad nije popunjeno? Sad je još gore, brad, sad se tek vidi. Ovo je na vodenoj bazi, kad padne kiša, ispraći se, nemojte da me osuđujete. Moram, brad, znači ja moram. Moram da bacim smeće u kontejner. Ja sam lijepo rekao, ja bih ovako izgubio ceo dan. Na ove moje misle. Tvoje intrusiv toc da si džubretar, vrate. Da. Znaš šta je moj intrusiv toc? Da ukradem nekog kjera, ali to mi je baš žao. Ne. E, ja hoću ga pomazim, ali malo je opasno. Tako si sladak dečko, isi tako fini dečak. Isi fini dečko, isi dobar dečko. Deći, mogu da te majicu. Deći. Pa ti si sunce. Hoće, ali neće, umaš. Nešto je našao zanimljivo. Šta si našao? Možda ako pomerimo kontejner, pa nešto vidi on ispod šta ima. Ne pomerimo kontejner. Ajde, ja ću te snimat, ti mu pomeri. Šta tu ima? Opa. Šta ima tu? Šta ste? Jesi hteo nešto, ajde? Nemo skroz pomerati. Njema niste lepi decka. Pa njema niste lepi decka, pa ti si tako mali, dobar. Mogu ja da te mazim, moći ja da te mazim. Pa ti si mali decka, pa ti si mali, dobar decka, tako si sladak i mali. Zdravo, fini. Pa tako si mali, dobar. Imam intrusiv toc da vam dam ovaj sandvič. Kako se ti zoveš? Ja, šta ćeš da dobiješ sad? Ja, šta ćeš da dobiješ? Ne želiš? Ni oni. Brate, ni njemu se ne sviđa. Daj mu ovom novom Beogradu, ono lutalice, brate, žive. Brate, izbirljivi su, daj mu lepo. E? Denisi, vidi. Pokušaj bar. Neće lik da jede. Ne, on pazi na dijetu, viš kako je fit. Gledaj kakav je. Pravi kjero i kako je spreman. Vidi ga. Spreman je, brate. On, brate, radi intrusiv toc tamo. Kjero je, brate, tako dođu. Ajde ti onjušim dupe. Jel jedu? Jedu. Hoću potrati jedan 3 sata. Okej, ajde, čao. Evo ja ću sesti. Stavit ću novčanik. Intervju osobe koja je toliko imala intrusiv toc da se istetovirala na vratu. Koja ima 1% baterije. Saznajte najmračnije tajne osobe koja nema baterija, a ima tetovažu na vratu. Nemam samo na vratu, imam još negde. Nemoj me sad snimat, moram da nađem pitanja. Dobro, ja sam ti traži. Aaaa, Dario! Jel me mraziš? Bolelo jako. Izvini, bilo intrusiv toc, znači nije te bolo, nema da se osjeća krivo. Jeste, jako mi bolo. Imam potres mozga sada. Ne može biti toliko strašno. Trebam da žmurim i da... A zašto si ovako uvatila s dve ruke po fudbale? Mogu da bacim. Aj. Dobro, pravo si, nije baš prijatno. Eto ti. Imam tetovaža već 4 mjeseca i sad su ljudi počeli da pišu o tome. Oh my god, zašto sam se istetuvirao? Dobijemo komentare, znači na YouTube-u, na Instagramu, svuda. Izdvojila sam 12 pitanja koje su nas fanovi pitali, ali ja ću vama da kažem, ovi 12 pitanja nemojte postavljati ljudima koji su istetovirani. Prvo pitanje, da li ćeš da zažališ što si istetovirao? A još jednom, zažalio sam kako si to rekla i ovo što sam ja rekao. Da li ćeš da zažališ zato što si se istetovirala? Kao što ne žalim ni za što, ni za
za čim ponosna. Evo sad. Žališ se, Bože, snijem ovaj klip. Kao što ne žalim ni za čim u životu, tako neću žaliti ni za tetovaže. Tetovaže ne mogu biti nešto negativno, samo pozitivno. Neko ima tetovaže koji se skidaju, tako da imaš? Ima neki ljudi koji skidaju, ali ja ću kažem, ovo, jedna istetovirana žena matora je, znači već ima ih haj godina, je rekla. Čak i kada tvoje tetovaže ti se više ne sviđaju, uvek ćeš ih voleti, isto i sa decom. Dobro. E, ali nisi pokazala tetovažu. E, da. Ovo je jedna tetovaža. Možeš objasniti šta je značaj? Neću objasniti, ovo je druga. Ajmo sljedeće pitanje. Što pičeš o svojim tetovažama, niš da ih objasniš? To ću na kraju reći. O, ovo drugo pitanje. Zar to neće loše izgledati na tvom venčanju? Ja sam venčala i imala tetovaže i super su izgledale. Treće pitanje. Zar neće izgledati loše kad ostariš? Iskreno, svako kad ostariš ima loše. Lošu kožu, brate. I svako kad ostari ima bore, ima onako ružnu kožu. Tako da tetovaže mogu samo to da poboljšaju, ne mogu ništa da bude gore. Zar neće biti teško da nađeš posao? Ja radim posao koji volim, tako da... Možete se. Šta znači tetovaže? Neću vam kažem. Sljedeće pitanje. Zar nemaš strah od toga da one neće biti kao u trendu u budućnosti? Tetovaže postoje jako dugo i ja se ne tetoviram da bi ja bila u trendu nego iz nekih drugih razloga. Sljedeće pitanje, da li boli? Mene nije bolelo, ali mislim da ima svako različit prag bola, tako da to je, ja mislim, više zavisi od osobe do osobe. Ja sam tetovirala vrat koji je realno najbolnija kao regija koja može da se tetovira. Mogla sam zaspim dok se tetovirala, tako da nije strašno. Sljedeće pitanje koje su ljudi postavili, da li mogu da pipnem tvoju tetovažu? Ne možeš da pipneš moju tetovažu. Ne možeš da pipneš. Moju ženu niko ne sve da pipa. Ne možeš da pipneš ništa, brate. To tako isto kad neko ima frčka u kosu, mogu da ti pipnem kosu? Ne možeš, brate. Ja nemam frčka u kosu. Šta tvoji roditelji misle o tome? Ja sam tetovirala u 25. godini, ja sam već on svoj čovjek, pa nema ko šta da misli o tome. A mislim da ovi mlađi kad se tetoviraju, vjerojatno oni imaju te neke kao stvari koje moraju prolaziti kao sa roditeljima i to, ali da li imaš neke druge tetovaže negde gde se ne vide? Nemam. Ajde, imam, ne bi rekla. Zar nemaš dovoljno tetovaža? Sljedeće pitanje. Nemam dovoljno. Bukvalno ono, jako malo imam tetovaža. Zar ne misliš da ne izgleda ženstveno? Ja mislim da su tetovaže ženstvene. Mislim da nije bitno šta kako ti nosiš ili šta imaš na tijelu, ako si ti ženstven, ženstven si. Ženstvena. Sve je ženstveno. Ja imam jedno pitanje koje ću postaviti vama, a vezano za tetovaže. Zašto ljudi koji nisu istetovirani misle da je okej da pitaju istetovirane ljude šta znači njihove tetovaže? Je tebi to problem? Da me neko pita šta znači? Da. Pa da, ne bi tada pričao o tome. A ćeš ispričati upravo u ovom klipu? Neću. Šta tebi da to znači na vratu? Znači, kraj klipa. Došli smo kući. Jedan guilty boy. Drugi guilty boy koji beži od mene. Šta je ovo? Šta je to? A? Imamo problem zato što hlad zna da otvara vrata i da on otvori vrata od WC-a i zvuku cijelo ovo pakovanje. Vec papira. I unište ga. Kretus nije ništa krivo jer on mali, ne može dohvati. To je papuče. Izlazi napolje. Tamo, izvinjaj se, bud. Šta je bilo? Šta je bilo? A? Koliko se krije? I svaki put se krije i svaki put radi isto, brat. Mi za njemu žao što smo mi sad ljuti, razumeš? Pa, neko onda zaš smo ljuti, brat. Znam da ne počeo. Ićeš adresiranje kod Vladimira? Gledaj, hlada što viri. Pa znam, brat, i on isto krije. Šta si radio? A ti je dao, brat, dečko, lijes. Molim? Dođi, lijes. Šta si radio? Šta je bilo? Molim? Jako si dao, brat, hlada. Jako si dao. Molim? Ti se meni tako obraćaš. Dođi, gledaj. Šta je bilo? Molim? Šta si radio? Van! Znam da je ovo mrak i zvuk iz WC-a, ti to pre nikad nisi radio kad si bio sam, ali siguran sam si mu pomogao da rasturava sve ovo. Tako? Ljubi ruku.